Pa jesi ženski kišu. Igraj, di šo? Ponesi, di šo, sam si, di šo? Sam, dosi. Evo, Benč. Ovo je mali šestica igra se. Vidi ovdje. Ajde, brže to. Ajde, Stefane, jedan na jedan, ajde. Dajmo gol, ajde počinimo. Imajte dvorca, ni jedan nogu. Bilo mali Gonzales tamo pod isto šta. Čeka pola sata, ovo je se pripremio. Priđi sa meni. Vidi! Vidi nikola drugu! Vidi na drugu, ajde! Povuci! Idi. Hajde, Luki. Igrajte tu, Boki, igrajte tu, tražim. Ajmo, čuvaj, čekaj, tako! Ajmo, se prije!
Stefane, gledaj odbijenu loptu, Stefane! Izađi, izađi! Idi, guraj vozi, guraj vozi, idi go, idi go! Šut! Pusti! Mirno, evo ga Sinkela unutra. Bravo! Dobro, dobro, Sinkela, leđa, leđa! I taj igrač! Za meni. Idi brzi, sine spolje, idi jedno! Dobro! Neće da probaš, trije. Ja, Luka! Neće da šutku se 35 metara, tri igrača u ovo. Malo je 10. A ne igra onda prebaci crku, mora da odigra. Sada je glavno voće, ne skijeti još. Šta ćeš, palja? Ne znam, nije on tako. Ne, traži u tebi. Struži ga, Simke. Ostani tu, nisam, samo se okreni, Beća. Ej! Ajmo, Simke! Slove! Bravo! Ajmo, Stefane! Bravo, David! Zadži! A nemoj svojku isprve ostavljati! Ej, pa jel imaš karton, retarde? Nikola, kreni se ka golu na 60 metara. Ej! Sad je vreme.
Brat, dignjate, brat, dignjate! Prekini, prekini! Pa te ćeš mali! Pa pravi opcaj. Pa prvo niđo! Ovaj mali igra dobro srstveno. Sitan sam. Pa prekini! Pa na drugu! Nešto sitan igrač, ali dobro igra. Brži si, gazi ga, brži si, gazi ga, gazi ga, gazi ga. Ma gurni ga bre! Pa jebem! Ajde, ustaj, ustaj, ustaj! Ajmo, pa ustaj! Gure, bjeli! Primetio sam da profesionalno mrziš ovo. Ne znam ništa ko konja, on dođe s uzom 5000 i ode put. Znači odi. Više ti znaš o futbolu nego. Tražimo loptu, tražimo loptu. Da, odigraj šuj, da će ne možeš driblati svaku. Hajmo Niko, povuti! Hajmo Niko, hajmo povuti na ovo, promjena ritma, ej! Evo, zagradi se! Opsi! Zakinja,
Idi Simke, kreni! Idi u šete, idi! Ajde, Luka! Šut! Halo, bre, sudija! Sudija! Halo, bre! E, majmune, majko! Igra, ustaj, Simke! Simke, izađi! Uđi, Simke, izađi! Gleda on, nema se ovo. Ajde, Bogdane! Kraj. Daj si. Tako, daj.